بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je neizmjerna hvala gospodaru svjetova, neka je salavat i selam na njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i na njegove ashabe, prijatelje i na sve ljude koji slijede poslanika do sudnjega dana. Braćo i sestre, svi vas pozdravljam najljepšim pozdravom s kojim će uzvišeni Allah dželešanuhu nas na sudnjemu danu pozdraviti i nas u džennetu dočekati. To je assalamu alaikum, neka je mir svima nama ovdje. Ja se iskreno zahvaljujem vašem uvaženom imamu Sifetu Efendi, koji je bio uporan da me ugosti ovdje. Ja sam mu rekao, Bielefeld, Allah dragi, može neki grad, negdje bliži. Gledam ja tamo karta, to je 700 km od mene. Ali kad me pozvao drugi put, nisam više imao izbora osim da kažem, eto mene. I zaista eto mene u Bielefeldu. Zaista sam ponosan na vas, na vaš rad, na vašeg imama, a ja sam sretan što sam večeras među vama. Ostavio sam svoj džemat, ostavio sam svoje aktivnosti, svoje milion obaveza, da budem sa ovom omladinom, sa ovom djecom, sa ovim hanumama vrijednim, sa ovim muškarcima vrijednim, sa vašim imamom, imamima drugim, sa mojim uvaženim kolegom Omer Efendijom i svim ostalima. Braće i sestre, kratko, naravno, ja nisam imam iz jednog susjednog džemata pa da me znate, dakle, moram se malo predstaviti da vidite ko je sad ovaj koji vam priča. Ja sam rođen u Skopju prije 50 godina i kada sam imao 11 godina, kao što je vaš Efendija me predstavio, obukao sam jednu džubu koja je bila otvorene boje i prvi put sam stavio Ahmediju, imao sam 11 godina. Ova djeca, ne znaju vrijeme bivše takozvane Jugoslavije, ona je bila neka interesantna zemlja. I mi, ja, brat i moj rahmetli babo, on je bio moj muhafiz, a inače on je bio muhafiz hafiza Burhana Šabana, vi njega znate, i niz drugih hafiza. Zašto sam Burhana Šabana spomenuo? Zato što Burhan je bio zadnji njegov hafiz. I kad smo završili mi hifzija, kad sam imao 11 godina, krenuli smo od kuće prema džamiji, a ona džamija se zove Aladža, kao što imamo u Foči. Aladžu džamiju u Skoplju ima jedna džamija koja se zove Aladža, a Aladža znači šarena. I ona nije toliko šarena, ali zove se Aladža džamija, a nju je izgradio Ishak Bey. Isti čovjek koji je udario temelje Sarajeva i Skoplja. I moj babo bio u toj džamiji 30 godina imam. I on vodi nas, mene i brata, od kuće, nakon što smo mi položili sedmicu dana hifz pred komisijom, od ponedjeljka do četvrtka, i petak džuma je bit će hafizska doba. I ja prvi put ovukao džubu i Ahmediju i idemo pješke od kuće do džamije. I kad smo došli između džamije i kuće naše ima policijska stanica i ona, što znači policija za vrijeme Jugoslavije? To je simbol straha. Milicija. Nije policija, nego milicija. I kad smo mi prolazili, ja samo mogu zamišljati
one osjećaje babe, znaš. S jedne strane, on je ponosan na sinove, a sa druge strane ima strah od tog režima. I mi prolazimo, izašao komandir policije i samo ovako rekao, samo ovako radio. Svaka vam čast. I onda, ali ja sam imao strah, neki dojam, hoće li nas on pozvati sada tamo da vodi sa nama razgovor. A moj babo često bio tamo navratio, svašta su ga ispitivali. Hoću da kažem, mi smo u teškim uslovima čuvali vjeru, čuvali časni Kur'an u našim kućama, kada nije bilo dozvoljeno da se ide u mejtef, u vjeronauku, u privatnim kućama. Moja tetka rahmetli je moja druga muhafiza, zajedno sa mojim babom, pošto se ona nije bila udavana i ona bila kod kuće, kod nas je živjela. Ona je preko 1000 učenika izvela je od elif ba do hatme i sva djeca koja su ušla u našu kuću, ušla su preko druga vrata. Ona stare kuće u starim mahalama su od jedno za drugom i između dvije kuće ima, mi zovemo kapičik. Ona vrata između dvije kuće, susjedne. I naša kuća je imala sa 7 drugih kuća između takozvanih kapičika. I djeca su ušla sa druge mahale pa su ušle u našu kuću. Zato što policija ispred naše kuće stoji i prati ko ulazi. Hoću da kažem, drago djeco, koliko, ich weiß nicht, ob ihr mich versteht oder nicht. Weil die Jugendlichen haben Schwierigkeiten, heute Bosnisch zu verstehen. Ich möchte euch sagen, es war eine schwierige Zeit, als wir den Koran auswendig gelernt haben. Wir waren unter Beobachtung des Regimes, der Polizei. In diesen Umständen haben wir es geschafft, den Koran auswendig zu lernen. In der heutigen Zeit genießen die Kinder die Freiheit hier, ohne dass euch jemand beobachtet, ob sie in die Moschee kommt oder nicht. Das sind völlig eine andere Zeit, andere Umstände. Aber heute haben die Kinder andere Herausforderungen, andere Schwierigkeiten. Naša djeca danas se konfrontiraju sa drugim izazovima. Danas je droga prisutna svugdje. Danas je nemoral prisutan više nego prije. Danas je haram puno jednostavniji nego prije. I zato ja se divim vašoj djeci. Ja kad sam vidio ovu djecu, vidio sam sebe. I zato vidim na neki način kontinuirani položaj muslimana i trud da oni čuvaju svoju vjeru gdje god oni nalazili. To što sam ja imao u djetinjstvu, to ova djeca imaju. Strah od gubitka identiteta. Teške uslovi čuvati vjeru. Ali Allahova vjera je kao kiša. Gdje se ona spušta, tu ima bereketa. Zato su stari ljudi nisu rekli kiša, nego su rekli rahmet. Pada rahmet, pada, spušta se milost Božija. I Islam je milost. Tamo gdje ima Islama, tamo gdje ima poslanika i tamo gdje se njeguje ljubav prema poslaniku, tamo ima milosti. Zato
hoćemo da kažemo ovim našim prijateljima, komšijama, ovim Njemcima, kolegama našim s kojima zajedno radimo, ženama i muškarcima, političarima i nepolitičarima. Ihr sollt keine Angst haben von dem Islam. Der Islam ist einfach die Barmherzigkeit. Vidite, tri stvari imaju isti atribut. Drei Sachen haben die gleiche Eigenschaften. Allah, der liebe Gott, der uns erschaffen hat, unser Schöpfer, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hvala gospodaru svih svjetova, on je gospodar i Ahmeda, i Mehmeda, i Katarine, i Hansa, on je gospodar i istoka i zapada, on je gospodar meleka i džinna i insana, on je gospodar svih. Naš gospodar ima nekoliko osobina ili atributa, die Eigenschaften. Wir sagen, dass Allah 99 Attributen hat, Eigenschaften. Er bezeichnet sich selbst durch seine Eigenschaften. Er ist der Gnädige, der Barmherzige, der Liebe, der Verzeihende, der Vergebende, der König und so weiter. Aber es gibt eine Eigenschaft, die am meisten sich im Koran erwähnt wird. Und das ist die Barmherzigkeit. Jedna osobina koja se najviše u Koranu spominje, ako vas neko pita, koja je Božja osobina koja se najviše u Koranu spominje, to je Rahman i Rahim. Samo 114 ajeta se ponavljaju u Kur'anu. To je Bismillahirrahmanirrahim. To je jedan ajet koji se najčešće u Kur'anu ponavlja. 114 puta. 113 puta na početku svake sure, ali jedna sura počinje bez Bismillahirrahmanirrahim. Kompenzira Allah taj Bismillahirrahmanirrahim u suri Naml. Innahu min Sulejmana wa innahu Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha ili sa imenom Allaha milostivog, samilosnog. To je osobina gospodara, milostiv. Allah kaže u Kur'anu: "Wasi'at rahmeti kulle šej." Moja milost obuhvati sve. Prema tome, zašto Allah Đelešanuhu potencira važnost milosti? Zašto? Prvo, zato što Allah Đelešanuhu hoće da nam šalje pozitivne poruke, nadu, da nemamo straha od njega. Trebamo imati straha od njegove kazne, ali ne smijemo živjeti stalno u strahu da će nas Allah kazniti. Upravo da ne bi njegovi robovi imali strah, Allah Đelešanuhu nama je poslao Kur'an u kojem se ponavlja više puta u ime gospodara milostivog, samilosnog. I njegova milost obuhvati sve. Što znači ovaj ajet? Wasi'at rahmeti kulle šej. Moja milost, kaže Allah, obuhvati sve. To znači obuhvati i naše mahane, i naše grijehe. Zato, brate i sestro moja, ako misliš da si pogriješio ili pogriješila i počneš da imaš strah od Allaha Đelešanu, sjeti se njegove milosti i počni da ga voliš, a ne da imaš strah od njega, da ga voliš, da se približiš njemu još više. Neka tvoj grije bude razlog da se Allahu Đelešanu približavaš. I zato je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: ili ćete griješiti,
Ili će Allah Đelešanuhu vas uništiti i donijeće drugi narod koji će griješiti, pa će onda poslije grijeha otkriti Allahovu milost, pa će se Allahu Đelešanuhu približiti. Prema tome, griješnik, a svi smo mi griješnici, treba Božja milost da bude poticaj nama i da se mi Allahu Đelešanuhu još više približavamo. I da otkrijemo njegovu milost i njegov rahmet. I da se nadamo u njegovu oprost. A Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je simbol Božje milosti. Iz ljubavi prema svojim robovima stvorio je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a on je, kako Allah Đelešanuhu njega opisuje, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا, ovaj ajet trebate naučiti na pamet. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Vidite formulaciju ovog ajeta. Allah nije rekao ja sam tebe poslao kao milost. Neki tako prevode, to je greška. Allah nije rekao ja sam tebe poslao kao milost svim ljudima. Nego Allah Đelešanuhu ovako formuliše, nisam te drugačije poslao osim da budeš. Znači nema druge opcije. Ti samo možeš biti milost ljudima. Prema tome, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je simbol milosti. Međutim, ovaj poslanik koji je poslan svim ljudima, a njegovo rođenje obilježavamo mi večeras ovdje, a neki to smatraju nekakvom novotarijom, recite vi meni, braćo i sestre, šta smo mi ovdje večeras radili da bi rekao poslanik alejhi ve sellem, ja se od vas distanciram. Vi ste nešto tako ružno radili da ste vi svi pakao i džehennem zaslužili. Jer bidat, novotarija vodi čovjeka do džehennema. Ja mislim da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi se danas u Bielefeldu pojavio, on bi dolazio ovdje rekao svugdje po nekakvim ulicama, lijevo, desno, tamo, gdje se alkohol konzumira, gdje se droga konzumira, gdje se blud čini, gdje se grijesi rade, gdje kriminalci hodaju slobodno. Ovi ljudi nisu otkrili moju milost. Vi ste odabrani ljudi koji ste se okupljali u Allahovoj kući i donesite meni salavat i spomenite Allaha Đelešanuhu, ja sam ponosan na vas. Vaš dolazak je simbol i znak Božje milosti i milosti Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, braćo i sestre, naš poslanik alejhi salatu vesselam, imam ja osjećaj da, pored toga što mi njega najviše volimo, skoro svaki dan njega spominjemo u našim namazima i van namaza, učimo ilahije, kaside, mevlude. Pored toga, imam osjećaj da naš poslanik alejhi salatu vesselam još nije poznat. Ist unbekannt. Der Unbekannte unter uns, unter 7 Milliarden von Menschen. Seine Botschaft, die Botschaft der Barmherzigkeit, die Botschaft der Liebe, die Botschaft der Toleranz ist noch nicht angekommen. Wenn in einer Gesellschaft Vorurteile geschürt wird, wenn viele Menschen über Islam und Muslime negativ denken, das ist ein Zeichen, dass die Botschaft des Propheten sallallahu alaihi wa sallam noch nicht angekommen ist. Weder bei uns noch bei anderen. Und deswegen sagt Allah im Koran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Nismo, i opet ista formulacija, nismo te drugačiji poslali, osim svim ljudima.
illa kafatan linnas. Osim, ne samo muslimanima, mi kažemo naš poslanik. I onda njega odvojimo od drugih. I kažemo ovima, es unser Prophet. Nein, es ist nicht unser Prophet. Er ist der Prophet aller Menschen. Und es gibt zwei Arten von Menschen. Als ich mir Allah što ja ovako malo zigzag pravim, ono, Deutsch bosnisch. Ich will dass die Kinder, die Jugendlichen sich ein bisschen so wohler fühlen. Ja? Passt so? Ja. Okay. Ja. Nisam poslao tebe, osim da budeš prisutan tamo gdje su svi ljudi. Tvoje ime da se svugdje spominje. Tvoja slava, tvoje ime, tvoja poruka da bude prisutna svugdje. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Dosta ljudi ili većina ljudi to ne znaju. I mi smo jedan dio od te većine koji ne znamo. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, braće i sestre, njegova poruka, njegov put se spominje kao sunnet. O tome trebamo satima da pričamo. Kako trebamo razumjeti njegov put u današnjem vaktu, u današnjem vremenu, u mjestu u kojem živimo. Ja ću vam dati samo jedan primjer. Jer samo kroz primjere možemo bolje učiti. Ja sam na putu prema Bielefeldu. Stao sam u Frankfurtu, u Tankstelle. I u Tankstelle jedan od muslimana uzme abdest. Mi bi rekli mašala, ferin. U sred Tankstelle jedan uzme abdest. I werd das begrüßen. Ali ovaj musliman, vidite sada, on radi nešto, jel da je? Jedan uslov je da klanjaš namaz, da uzmeš abdest. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nas učio kako da uzmemo abdest. Međutim, kada mi njegovu poruku toliko bukvalno uzmemo, a zaboravimo suštinu, kada se koncentrišemo puno na formu, a zanemarimo suštinu, onda činimo, ja mislim, jednu veliku nepravdu prema našem poslaniku. Sad ovaj čovjek abdest se ja posmatram, a ljudi, Njemci oko njega posmatraju i ja se uznojim. Šta ovaj musliman radi? Ako nije jedno 10 litara vode potrošio, kao da se tušira čovjek. Ono mjesto gdje se možeš samo da opereš ruke, sva voda. Ja sam se stidio, rekao, da je došao poslanik, da sam rekao, šta ti radiš? Ti prakticiraš moj sunnet, ali ti nisi razumio moju poruku. Zato, braćo i sestre, danas ono što nam je najpotrebnije, nama muslimanima, da mi poslanika sallallahu alejhi ve sellem ne da oponašamo, nachmachen, imitieren. Nein, wir machen unseren Prophet nicht nach. Wir können nur ihn als Vorbild nehmen, nicht nachmachen. Das ist ein Unterschied. Razlika između da oponašaš, da ga imitiraš, a drugo je da ga uzmeš uzorom primjerom. Allah Đelešanuhu nije zadužio nas muslimane da ga imitiramo, wortwörtlich. Nego Allah nam je rekao, usvetun hasana, ja sam vama dao jedan lijep model. Model! Šta znači model? Model u politici, model u ekonomiji, model u porodici, model u džematu, model na ulici. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je učio kako se trebamo ponašati na ulici. Iyakum al-julus fi turuqat. Pazite, nemojte sjesti po ulicama, po kafanama, po kafićima. Rekli su ashabi,
Zar ima prepreka problem da mi sjedimo na ulici da hodamo? Fe ida ebejtum, ako insistirate da hodate po ulicama, fe atu tariqa haqqahu, onda poštujte pravila puta. E fi tariqi haqqun ja Rasulallah, ashabi pitaju, zar ima i taj put pravila? Vidite sad, sada dolazi sunnet. Ovo je sunnet sada, ok? Ako ćete sjest, to je samo jedan primjer. Poslanik sam govorio kako se treba ponašati u kući, u porodici, kao otac, kao majka i tako dalje. Ali kao primjer dajem kako se treba ponašati na ulici. Kaže, ako ćete hodati po ulicama, onda nemojte ružno govoriti, nemojte nikoga napadati, spriječite zlo ako vi to vidite. Ako svojim očima vidite vi zlo, spriječite zlo, nemojte ružno govoriti, nemojte vašim rukama izazvati druge. E to sad, kad jedan musliman, šta to znači danas? Vozi jedan musliman auto. To je sad uzeti njega model, pošto tada nije bilo auto. Sad musliman vozi auto i otvara prozore i spušta muziku, nek čuje čitava mahala. I on ide prema džamiji sada možda. Eto na džumu ide. Ili možda spušta Kur'an. Da ne govorim sada, možda ovaj musliman ide i spušta i laju čitava mahala. Što ti uznemiriš cijelu mahalu? Ili sjede muškarci i prolaze žene. I onda počnu muškarci da kaže nešto. Uznemuruju druge žene. Ko kako hoda, ko kako se oblači. To je njena stvar, nije tvoja stvar. Tvoja stvar je da čuvaš jezik, da čuvaš oči. E kada budu muslimani poslanika sallallahu alejhi ve sellem uzeli primjer na ulici, da bude naša ulice čiste, da naše kuće bude čiste, naši dućani, naši restorani, naši kafići da budu čisti i pedantni. I da kažeš, kada ulaziš u neki restoran, ne samo da tražiš da bude meso halal, nego traži da bude higijena kako treba. I onda kažeš, a zašto su muslimani tako prljavi? I da kada ulaziš u džamiju, da ona miriše kao što je ova. Vidiš, ja sam se abdestio dole. Ima. To je sunnet. A Boga mi, kada ulazite u neke džamije, vallaha, nemaš usta da klanjaš. A onda tvrdimo da slijedimo poslanika. Vallaha, neki muslimani u trgovini tako su neiskreni, tako su lopovi, tako varaju. Ne možeš danas osuditi da ideš da kupiš auto kod jednog muslimana, jer imaš strah da nije nešto tu čačko. Da li je tu kilometraži ili negdje. A poslanik kaže, men dašana felejse minna, ko vara, nije od nas. U to trgovac treba da uzme poslanika modelom. Jer njega fali, poslanik on kaže, trgovci, biznismeni ili bizniswomen, oni koji se bave biznisom i iskreni su, oni su, kaže, sa šehidima i sa iskrenim ljudima u džennetu. Nama treba primjer, model poslanika da uzmemo u našem životu, braće i sestre. E sad mi njegujemo ljubav prema našem poslaniku kroz mevlude. To je lijepa stvar, lijepa tradicija i trebamo to dalje nastaviti. Po meni. To je taj lanac na koji možemo mi se osloniti i držati se kako bi ova generacija koja dolazi poslije nas i dalje njegovu ljubav prema Allahu i njegovom poslaniku.
Ali ne može se čuvati islam i ljubav prema poslaniku samo mevludima. Nego imaju drugi ljudi koji brane poslanika na drugi način. Ja ću vam pokazati jednu knjigu. Tu knjigu možete vidjeti. Ja ću vam pokazati jednu knjigu. Vidite, ovo je na bosanskom, ali prevedena sa engleskog. Autor ove knjige zove se John Cole. Amerikanac, filozof. Zove se Muhammed poslanik mira. Ovaj poznati istraživač i filozof dolazi iduće sedmice u Sarajevo povodom mevluda. On nije prešao na islam, on je kršćan. Ali ja nisam bolju knjigu čitao o našem poslaniku, alejhi salatu od ove knjige. Ovaj čovjek, vidite od naslova, Muhammed poslanik mira. Ovaj čovjek je toliko interesantno analizirao biografiju poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da sve ove predrasude koje su u javnosti na zapadu, da je poslanik bio čovjek, Muhammed je bio čovjek koji je vodio ratove, koji je vodio velike bitke, koji je sa jedne u drugu bitku otišao, koji je istjeravao Jevreje iz Medine, koji je mrzio kršćana i Jevreje. Čovjek koji skoro cijeli život svoj prvo u ratovima, od početka do kraja, pogotovo u medinskom vremenu. Otkako je došao u Medinu do njegove smrti Haman, skoro 9 godina, on je stalno bio i vodio bitke. Takvu sliku nose današnji zapadni čovjek, intelektualac, profesori, ovi koji čitaju. Takvu sliku, takav imidž imaju o poslaniku. I ovaj čovjek je došao i ova knjiga je upućena više intelektualcima, akademicima, profesorima, kako bi oni mijenjali sa historičkim podacima koje on naveo ovdje, da se ti uvjeriš da je zaista bio poslanik mira, poslanik milosti. On na ovaj način branio našeg poslanika. Šta će biti sa njim kad bude on umro, ako bude ovako umro, nije tvoja i moja stvar. Pustite mu Allahu dželešanu. Ima ljudi koji bi njega odmah poslali u pakao. Samo Allah zna. Daj ti na ovo pitanje odgovor. Šta ti danas činiš da bi našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem predstavio ovom društvu? Šta činiš? Neko može pisanjem, neko može ponašanjem, a ponašanje je najbolji način, najbolja metoda kako možeš ti da budeš poslanik na svom poslu, u fabrici, u školi i tako dalje. Zato, kada je bila upitana Hazreti Aisha, poslanikova supruga, kakav je karakter poslanik, kakav je karakter bio njegov, rekla je, kana huluquhul Kur'an, njegov ahlak, njegov ponašanje, njegov čud je bio Kur'an. Kur'an koji je hodao na zemlji. A mi smo, braćo i sestre, nastojimo da budemo ambasadori našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zamisli da dođe danas i da kaže ovom bratu, eto ja tebe zadužujem na tvom poslu da uradiš ovo. Ili ti uradio? I odmah. Svaki dan kada ustajemo ujutro, da imamo poslanika sallallahu pred sobom, kao da on sada nama govori, eto ciljaš na posao sada. I djeca idu u školu, studenti idu na univerzitet. I poslanik preporučuje da radiš ovako, da ne radiš ovako. Da budemo mi njegovi ambasadori koji hodaju u Bielefeldu. Zašto? Da ne bude naša kćerka poput Hazreti Fatime. A žena da ne bude poput Hazreti Hatidže. A naš brat da ne bude poput Ebu Bekra i tako dalje. Braće i sestre,
Ja ću završiti svoj govor sa jednom glavnom, rekao bih, porukom večerašnjeg vaza, a to su sljedeće. Upamtite ovo, jedan ajet u suri Nisa. Nisa znači žene. To je, čini mi se, 52. ajet. Ako mi je hifz taman, valja i brojeve zapamtiti. Ima jedan ajet koji ima vrlo interesantnu svoju anegdotu. Naime, jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao kod jednog ashaba, zvao se Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud, on je bio hafiz Kur'ana. I poslanik ide kod svog prijatelja Abdullaha i njemu kaže prouči nešto od Kur'ana. Sad, to bi bio isto kad bi Sifret Efendija došao kod tebe i da kaže kako se zove brat? Sulejmane, de prouči. Ti bi rekao, da Efendija, kako ću ja pred tobom učiti? Ne, da proučiš nešto malo teže, malo jače nešto. Ti bi rekao, Efendija, daj, kako ću ja pred tobom učiti? Vidite sada komunikaciju poslanika sa ashabima. On je rekao, ja sam poslanik, ko si ti da učiš predamnom? Nego on je sam otišao kod Abdullah ibn Mas'uda, rekao, da prouči nešto od Kur'ana, ja hoću od tebe da čujem. A Abdullah ibn Mas'ud naravno kaže, a aqra'u leka wal Kur'anu yanzilu alejk, a kako ću ja učiti Kur'an pred tobom, a Kur'an se tebi objavljuje, Božije poslaniče. Kako ću ja učiti? A poslanik alejhi selam kaže, inni uridu an asma'u gajri. Ja želim da učim od drugog, da čujem, da slušam od drugoga. Ja hoću da slušam od tebe. I sad Abdullah ibn Mas'ud počne da uči Kur'an i poslanik sluša. Hajmo sada ilustracija, hajmo kao neki film sada, ok? Nek se vrti u vašim mislima. Abdullah ibn Mas'ud uči Kur'an i poslanik sjedi ispred njega. I počne da uči. Iz sure Nisa, žene. I dolazi do ajet 52. koji glasi: فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. On uči i čuje da poslanik sallam plače. I pruža ruku i kaže Abdullah ibn Mas'ud, stani ovdje. Digne glavu Abdullah, gleda poslanik sallam plače. Ponavljaj. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Ne mogu ja dalje da slušam, a da ne razmišljam o ovom ajetu. Poslanik počinje da razmišlja. Čovjek koji će ući u džennet bez pitanja, koji su mu svi grijesi oprošteni, počinje da razmišlja o ovom ajetu. Kako će biti onaj dan kada ćeš se ti, o Muhammede, pojaviti kao svjedok protiv ovih ljudi. A ispred svakog naroda, ispred svake generacije, ispred svake skupine pojavit će se svjedoci. I ja ću se pojaviti kao svjedok.
Je li neko od vas bio na sudu iz sasvim objektivnih razloga? Sudija traži svjedoke. Ti nisi krivac i ustaneš pred sudijom i moraš posvjedočiti. Evo ovako će biti na sudnjemu danu. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem će stati pred Bogom gospodarom svjetova kao svjedok. Jesi li prenosio ovaj govor i ovu poruku ljudima? Kada je govorio zadnji put, zadnju svoju hutbu kada je držao poslanik alejhi selam, pred 120.000 ljudi u Mekki, kada su obavili hadž, na kraju svog govora rekao: Allahumma hal ballagt? Jesam li ja prenio ovu tvoju riječ? Jeste li vi svjedoci? Istoričari kažu, jednoglasnim su rekli: Allahumma nešhed, Allah, mi svjedočimo. Tek nakon što su ashabi rekli mi svjedočimo, poslanik alejhi selam priprema se da se vrati svome gospodaru. Šta to znači, brate i sestro? Niko neće sa ovog dunjaluka otići gospodaru, a da neće se na sudnjemu danu pojaviti kao svjedok. Protiv ili za. I zato mi nosimo muslimani jednu veliku misiju. Nemojte uporediti sebe sa drugima. Mi nosimo breme islama, breme poruke Božije poslaniku. I na sudnjemu danu će se pojaviti i ti, svako od nas. Šta si radio, jesi li prenio moju riječ tvojim komšijama, tvojoj porodici ili nisi? Ili si bio nezainteresiran? I ja mislim da će ovaj naš prijatelj s kojima mi radimo u fabrici, Peta, i ona kolegica s kojom mi radimo tamo u kancelariji, die Ingrid, werden sich zusammen vor Allah stehen. Alle. Keine Ausnahme. Bez privilegije. Da kažeš ti nećeš, ti ćeš, svi ćemo. I dolazi Peter i kaže: Ich hab von diesem Muslim so schön gehört, so schön von ihm erlebt. War so ein guter Muslim. Ti si spašen. Šta on nije uzeo, to je njegova stvar. A zamisli da dođe onaj drugi Peter i kaže: Der war so ein böser Muslim. Der war so ein ungerecht. Ili da kaže: Der hat mich gar nicht über den Islam gesprochen. Ich wusste gar nichts. I ove predrasude sada u javnosti koji ljudi imaju, Njemci, o islamu, predrasude. Warum denken so viele Deutsche, fast jede zweite, negativ über den Islam? Es gibt eine Studie, welche am ersten Tag von Opferfest, Kurban Bayram, veröffentlicht wurde. Über 500 Seiten. In diesem Bericht steht, dass jede zweite Deutsche negativ über den Islam denkt. Islamhass, Rassismus, Islamfeindlichkeit ist so verbreitet, dass wir nicht gleichgültig sein dürfen. Es ist unsere Verantwortung, das Image des Islams zu verbessern, indem wir uns gegenüber anderen öffnen, noch mehr öffnen, indem wir mit anderen Menschen besser kommunizieren, indem wir mit anderen Brücken aufbauen.
Ob sie mit uns einverstanden werden oder nicht, ob sie das annehmen oder nicht, das ist nicht unser Ziel. Unsere Aufgabe ist wichtig. Das Ziel, das Ergebnis erlassen wir Allah. Allah će na kraju uputiti svoje robove. Ko je zaslužio, bit će upućen. Ko nije, tvoja je samo da preneseš. I zato budi kao poslanik. Kaže Allah Đelešanu o njemu: وَمَا عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ. Ti nemaš drugu obavezu osim da preneseš. A naš poslanik rekao: بَلِّغُ عَنِّي وَلَوْ آيَةً. Prenesite od mene pa makar jedan hadis. Prenesite od mene. I zato ja sada pripremam jednu knjigu koja će se inša Allah objaviti, nadam se, u Gütersloh Verlag. Kennt ihr Gütersloh Verlag? Es ist von hier 20-30 Kilometer. Ja. Koliko? Ne, Gütersloh Verlag. Media, Bertelsmann u Gütersloh. Ima nekoliko. Ima više. Ima Gütersloh Verlagshaus u Gütersloh. Ima Bertelsmann, ja? Ali ima nekoliko. To je jedna velika firma. Moje knjige, nisam ja znao da je ovdje blizu Gütersloh. Moje knjige su objavljene ovdje, znači 20 km od vas. Imam ja dvije knjige, aktuelne. Jedna se zove Wie verstehen Sie den Koran, Herr Imam? A druga knjiga se zove Der Koran und die Frau. Es gibt so viele Vorurteile über die Frauen im Islam. Die Frauen im Islam haben nicht die gleichen Rechte wie die Männer. Die Frauen im Islam genießen nicht die gleichen Privilegien wie die Männer. Ein Mann steht über den Frauen, ein Mann darf 4 Frauen heiraten, ein Mann wird im Paradies 70 Frauen haben, ein Mann das und ein Mann das. I to se u socijalnim mrežama toliko se širi. Sad naše obaveze da mi prezentiramo to. Drugi će napadati islam, tvoje obaveze je da to korigiraš, da popravljaš. To je samo da radiš. Ja ne znam koliko sam uspio. Ja ne gledam uspije. Ja samo radim. Ja uz Allahu pomoć zajedno sa mojim prijateljima izgradio sam u Penzbergu jednu džamiju. Evo ovako izgleda ova naša džamija. Vidite. Ja ću ovu knjigu pokloniti vašem efendiju. Napravili smo džamiju. Mi smo mislili da smo završili posao. Nakon što smo završili džamiju, završili posao. Tek posle otvorenja džamije počeo je posao. I do sada 45.000 nemuslimana su ušli u džamiju. Koji ulaze u džamiju, po 2-3 sata slušaju islamu, ulaze sa velikim predrasudima, mit vielen Vorurteilen. Nach 2 Stunden kehren zurück und sie weinen. Sie entschuldigen sich. Izvinjavaju se što su misli tako negativno. Tvoje je samo da radiš. Sad ne znam da li je to rezultat, ja to ne gledam, ja uopšte ne bih volio ni tu da spomenim ovdje, ali dolaze ljudi, otkriju islam, nešto islam daje posebno njima neki osjećaj, 73 su prelazili na islam kod mene. Ja pišem na njemačkom. Jer ovim Njemcima, ja hoću da kažem, ovim vašim kolegama, prijateljima, ovoj vašoj djeci koja dolazi, koja ide u školu sada na njemačku, hoću njih da pripremam za jedan period kada će se oni odrasti, onda će moći sa svojim kolegama bez kompleksa da pričaju islamu. Ne da se stide, da budu ponosni da su muslimani, ne da imaju kompleks, ne da se izvinjavaju, ne da se distanciraju. Od čega će se distancirati? Ti samo trebaš da znaš da učiš vjeru kako treba. Problem je što muslimani svoju vjeru ne znaju. A taj problem isti kod kršćana.
Ali nas interesuje naši ljudi muslimani. Zato ja pripremam sada jednu knjigu koja će izaći možda iduće godine. Već radim skoro 2 godine na tu knjigu. Ja hoću, ako Bog da inša Allah, našeg poslanika Muhammeda, sad kažem našeg, jel da je? Da napravim da bude poslanik svih ljudi. I da ta knjiga, to su samo hadisi njegovi, koji govori, poslanik sad govori o prirodi. Zato što muslimani ne znaju. Da je poslanik govorio o prirodi, da je govorio o ekologiji, da je govorio o trgovini, da je govorio o pravama životinja, da je govorio o jednakosti ljudi. Dakle, o univerzalnim vrijednostima je govorio. I te univerzalne poslanikove vrijednosti nisu poznate ljudima. Ja hoću da pripremam jednu knjigu gdje vi možete, inša Allah, iduće godine, da tu knjigu možete svakome da. To nije ideološka knjiga, to nije nekakva filozofska knjiga, da je to teško da se razumije, to su samo citati. Ali prevedeni na jedan poseban način. Da onaj ko čita, da ima osjećaj kao da poslanik njemu sada se obraća. I da tu knjigu možete pokloniti i nemuslimanima. Ja sam tu sličnu knjigu, sad je ono drugo izdanje i zato usavršavam tu. Ali tu knjigu u prvom izdanju poklonio sam ja Frau Merkel. Ja sam bio kod Merkel 2 sata. Ja, 29. septembra 2019. godine, pred same korone. Ona me pozvala da se savjetuje u islamu. I ja sam u kancelarantu 2 sata razgovarali o islamu, izazovima muslimana, problemima ovdje. Na kraju sam poklonio tu knjigu. Ja sam uradio svoju. Šta će dalje? To me ne interesira. Ja sam tu knjigu, ona se zove, nema više, nestalo je, zove se Zeig mir doch was Muhammed Neues gebracht hat. Da mi pokaži što je Muhammed novo donio, se zove knjiga. I ta knjiga je nastala nakon Pap Benedikt, koji je preselio prošle godine za novu godinu, vi znate. 2006. godine kada je držao predavanje na univerzitetu u Regensburgu, citirao je ovo i rekao Zeig mir doch was Muhammed Neues gebracht hat. Ja? Ima citat dalje. Znate li citat dalje? To je od jednog pape koji je živio prije 600 godina. Rekao u razgovoru sa jednom muslimanom, gdje mi reci šta je Muhammed novo rekao, osim da je donio sablju, netoleranciju i ubijstvo. Takvu sliku su imali u poslaniku i tako i danas imaju. Ta slika i dalje je to. Zato nama trebaju ove knjige. Prvo ćemo početi kod akademika, kod profesora, intelektualaca, učitelja, učiteljica, direktora i tako dalje. I onda ćemo si ići dole. Samo na taj način možemo mi promijeniti. I naravno nije samo, ali kroz naša djela. Ja kad sam postao odgovor papi, jel ti sad napadaš našeg poslanika, 2006. godine, onda su svi muslimani ustali na noge, zapalili su ambasade tamo, jel da, po Bangladešu, kako se ne može braniti poslanik sa, ne znam ja, raznim nekakvim načinom kako ti hoće da pokaže svoju neku moć. Ne. Zapad razumije samo ovo. Ima i koji razumiju to ovo. I zato sam postao papi tada knjigu, ja nisam očekivao od njega odgovor. I postao sam kao ramazanski poklon. A Ramazan je bio 2016. kada je izašla knjiga, Ramazan je bio u isto vrijeme i kada je Karfreitag, to je njihov poseban dan, blagdan. Ja sam postao kao poklon i papa nakon 3 sedmice šalje meni odgovor, zahvaljuje se i kaže, zahvaljujući ovoj knjizi koju ste vi meni poslali, ja sam otkrio drugo lice Muhammeda. On je otišao.
pojavit će se pred gospodarom. Šta će Allah sa njim? To nije moje. Ja sam uradio. Razumijete li vi mene? Nemojte osuditi druge. Nemojte kazati što oni rade, nego šta ti radiš. Šta vi radite? Ja sam aktualnom papi. Kako se zove aktualni papi? Franciskus. Franciskus sam poslao isto tu knjigu. On je još duže odgovorio, još bolje odgovorio. Jer ovaj čovjek je malo otvoreniji. I on brani interese islama muslimana. Eto, juče je bio, gdje je juče bio papa? Pratite vijesti. Gdje je papa bio juče? Muslimani, pratite vijesti. U Francuskoj je bio juče. Znate li zašto je otišao u Francusku? Da bi se papa sjetio u svojoj molitvi sve migrante koji su izgubili svoje živote u zadnjih godina. I onda postavljaju pitanje novinari, je li Evropa sada u opasnosti zbog migracije? Valom ljudi dolaze, hiljada dolaze. Hoće li se Evropa islamizirati jedan dan? Imamo strah od islama. Papa rekao, ne, nemojte širiti tako. Nemojte širiti beznađe, nemojte širiti negativnu poruku. To nije nikakva opasnost što ljudi traže utočište u Evropi. Mi imamo sada val izbjeglica koje donose nama svakakvu kulturu. Mi sami imamo problem sa njima, jel da? Bošnjaci ponekad se žale na ove Pakistance, ove Arapke, Afganistance. Braćo i sestre, nije vrijeme da se mi žalimo, nego vrijeme da se ujedinimo. Jer u ovom društvu u kojem živimo ima rasizam, ima ozbiljnih problema. Moramo surađivati sa Njemcima, sa institucijama, sa školama, sa gradonačelnikom, kako bi ispostavili jedan zajednički most, jednu zajedničku lađ u kojoj ćemo svi zajedno u miru živjeti. Zato mi muslimani ne smijemo biti rasisti, zato mi muslimani ne smijemo širiti laž, zato mi muslimani ne smijemo da imamo predrasude o drugima, nego samo radit ćemo naš posao. Naš posao je da prenesimo poslanikovu misiju. I vraćam se u ono što sam počeo, a vi ste već zaboravili. Abdullah ibn Mesud kada je rekao, prouči mi ajet, i kada je poslanik a.s. slušao od njega, kako će biti onaj dan kada će ispred svakog naroda pojaviti jedan svjedok, a ti, o Muhammede, ćeš se pojaviti kao svjedok. I mi ćemo na sudnjem danu biti svjedoci, zato ne smiješ da kaže to je hođin posao. Hođa nek radi, hođa treba samo da kaže. Ne, nije hođin posao. Islam nije hođin posao. Islam je naš posao. Zato ja čestitam svakog brata i svaku sestru koji se trude kroz ponašanje na poslu, na ulici. Čestitam i ohrabrujem ove naše učenike, studente, koji nastoje da donesu najbolje ocjene, koji su primjer, uzor. Islam će vladati, odnosno mir će vladati kada budu dobri ljudi dolazili na važne pozicije, kada će oni sa svojim djelima pokazati kakav je Islam. Molim Gospodara svjetova da budemo na sudnjemu danu dobri svjedoci, koji nećemo imati stida, nećemo imati straha da se pojavi pred Allahom Đelešanom gdje ćemo reći ne, ovo sam radio, onoliko koliko sam mogao. Zato je moja obaveza, ja to kažem svojim kolegama imamima, Sifet Efendija je novi imam ovdje, Sifet Efendija treba da uči njemački jezik, a to je vaša obaveza da ga podržavate, da svi imami koji u Njemačkoj hoće da rade, ne, to je prošla ta faza gdje smo mi ustali i legli, samo o Bosnu sanjali, samo o ćevape mislili i samo o bureku uživali. To je prošlo to vrijeme.
Allah tebe je poslao u Njemačku, ima neki razlog. Ne samo mani da radiš i da zaradiš i da kuću u Bosni praviš, nego ima neki razlog zašto si ti u Njemačkoj. Ne nosiš ti džabe muslimansko ime. Prema tome, budite svjesni vaše odgovornosti. Jel, vratit će se mu na sudnji dan i onda ćemo biti, šta ćemo biti? Svi ćemo biti svjedoci. Onako kako će biti naš poslanik svjedok. Molim Allaha Đelešanuhu na sudnjemu danu da imamo ovako vedro, bijelo lice kao što ovo, ne ovo fizičkom smislu. Na sudnjemu danu neki crnci imat će bijelo lice, a neki bijelci će imati crno lice. Znate li gdje to stoji? To stoji u suri Ali Imran. Kažu uzvišenja, kako je ona ajet? Ima li Hafiza da nam pomognu? يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. Kako će biti crno lice na sudnjem danu. I onda kad bude rekao Bošnju, ja bio. Crna lica, ko katran. Allah sačuva. A lica vaša, ne ova fizička, vaša lica će biti bijela. Na sudnjemu danu vi ćete uživati u Božjoj milosti, inša Allah. Radujte se džennetu, širite pozitivnu poruku, širite ljubav i mir, čuvajte porodicu, čuvajte vašu djecu, čuvajte Allaha i Allah će vas čuvati. Čuvajte Allaha, Allah će vas i vašu djecu čuvati. Učite dovu, ustanite po noći, na sabah namazu 5 minuta prije. Dignite Allahu ruku. Budite samo dio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zato sam na početku, na akšam namazu učio iz sure Isra. Kada Allah Đelešanu kaže, ustani po noći. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Ustani, moli se Allah, pa će Allah Đelešanu tebe uzdizati. Hoćeš da se uzdigneš, da budeš ponosan, da budeš uspješan. Drži vezu sa Allahom Đelešanu, drži vezu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Budi svjestan, budi učen, budi obrazovan, budi moralan. Biće spašen u dunjaluku i na ahiretu. Molim Allaha Đelešanu da budemo spašeni. Hvala vam na saboru, na strpljenju, da vas Allah nagradi. Amin. Hafize, da tebe Allah nagradi, ja i u svoje ime, ime svih naših džematlija se zahvaljujem. I evo, mi svjedočimo da se ti Hafize prenio. Ako Bog da, to će biti od koristi nama svima na